Znate jednu stvar, evo iskreno, Rasim Ljajić je moj prijatelj. Ja sam s njim pa mnogo... Pa ne znam da li ste još uvijek jesmo, toliko odlično, dobri prijatelji. Jesmo prijatelji. Ja ga stvarno cenim kao čoveka. Ja ga nisam uvredio. Ja sam samo rekao da je nemoralno da na proslavi toj u Orašcu pored predsjednika države. Pazite, mi imamo predsjednika države. Dan državnosti je najveći praznik jedne države. I potpisuje sve i domaćin je predsjednik države. Zašto predsjednik nijednom nije došao u Orašac? Jer sam stidi Orašca. On ode na grob neznanog junaka, a pozive nam šalje Rasim Ljajić. Nemoralno je da na proslavi, na odlasku na Karađorđev grob, Rasim Ljajić bude i to. Pa i Rasim je moj drug, evo on da ga dovede tu emisiju, on će reći isto da i on bio iznenađen. Dobro, nisam da iznenađen sa vašom izjavom sigurno, ne znam da li... Ne mojom izjavom, nego tim da on potpisuje. Prema tome to je stvarno... Vi ne mislite da tu nema nacionalizma... Ne, tamo posla, tamo posla. Ekstremnog šovinizma... Pa nema. Kad kažete recimo, Labus nije srpsko ime, je li to... Pa, nešto što je potpuno prihvatljivo... To je malo iskarikirano. Pa to ste rekli. Ali ljudi su me pitali šta je po nacionalizmu, sam rekao ne znam. Ne znam, Srbin sigurno nije, tako sam mislio. I stojim iza toga, Labus. Nisam čuo niko se preziva Labus u Srbiji. Evo, ja sam prošao Srbiju uzduži poprek, ali ste vi čuli neko se preziva Labus? Gospodin Iliću... Prema tome nije to ni nacionalizam, ni šovinizam. Pre izvršnog vremena doživili ste jedan, da kažem, fizički napad. U Knezu Mihajlu ulici to je dosta poznat incident. Naravno, svaki fizički napad je za osudu. Ali, znate, mnogi su skloni da kažu da jedna vrsta agresivnog i arogantnog ponašanja, a ponekad se ponašate tako, to je percepcija mnogih, rađa zapravo jednu vrstu takvog ponašanja. Da li nekad pomislite da između šutiranja novinara u studiju, između onog što vi govorite i saopštavate, između onoga što mnogi tretiraju kao uvrede na račun političkih protivnika i recimo fizičkog napada na vas, postoji neka veza, možda ne direktno, ali je... Slušajte, meni je jako žao što niko ne pominje drugi napad koji je, o kome nema nikakve dokumentacije, da sam ja bio teško povređen, imao sam tešku operaciju mozga koju sam jedva preživeo i koji sam doživeo tako katastrofalno, imao sam operaciju mozga, to je stvarno nešto najgore što možda postoji, ali o tome ni reči se ne pominje. Posle toga odmah se ponovilo ovo u Knez Mihajlović. Ali ni vi sami niste o tome mnogo govorili, gospodine. A kako ja da govorim? Gde da govorim? Da idem ulicom da viče, mene su udarili. Imate na raspolaganju medija. Ako smatrate da je to neorganizovani napad, mogu ste ovog da kažete. A kako nije organizovani napad? Ja ne kažem da jeste ili nije. Ja samo kažem da ste vi čutali. Zašto je nestala dokumentacija? Zašto su me otpustili iz bolnice da je sve u redu, posle me vratili i operisali kad sam bio maltene na samrti? I tako dalje. Znači, o tome se čutalo. Ja sam imao jednu saobraćajnu nesreću koja je bila nerazjašnjena posle 5. oktobra. Vi znate dobro, možda se sećate, možda ne, posle 5. oktobra, kad smo mi pravili koaliciju, mi smo napravili jedan dogovor, pokojni Zoran Đinđić je tada meni rekao javno da jedan za kandidata za predsjednika Srbije sam imao najveći rejting posle Koštunice u Srbiji, posle 5. oktobra. I šta se dogodilo? Onda je on ostavio Milana Milutinovića, ostavio posle Micićku, nije dao predsjednički izbor i meni je otvorno rekao, pa nisam valjda lud da ti dam predsjednički, da ti pobediš pa da posle napraviš jaku stranku. Ali mislim da govorim na pitanje, da li mislite da jedna vrsta ponašanja, agresivnog ponašanja u javnosti rađa agresiju? Samo da vam objasnim. Ja sam posle toga doživeo takve napade da bi mi se skinuo rejting, takve gluposti, kad su na sudu, novinar je taj mene utužio krivično. Tužioc me je terao za to šutiranje novinara. Tako je. I šta se dogodilo? Ja sam oslobođen. Niste oslobođen. Na sudu sam oslobođen krivične odgovornosti. Krivične odgovornosti jeste, gospodine Ilić. Ajde kad ste se već pomenuli da vam kažem. Ja sam oslobođen krivične odgovornosti. Kad se pogledao ceo snimak. Pravo sam na presudu da platite 9,5 miliona. Nije tačno. To suđenje nije nikad bilo. To je suđenje odigrano u Novom Sadu koji nije bio nadležan za to. Jer uopšte, slučaj se dogodio u Beogradu. A ja živim u Čačku, znači moglo je u Čačku ili u Beogradu. Drugo, nijedan poziv nisam dobio, suđenje nije bilo, stigla je presuda posle isteka što sam se ja bunio i sudje... Vi ste jedinstven primjer čovjeka koji je uspeo posle 3 godine od donošenja presude da... Vrati u poređašnje stanje. Tako je. A zato što nisam dobio poziv nijednom, nisam potpisao ništa, nisam uopšte znao za to suđenje. Kao kad biste vi meni sudili, to se isto dogodilo jednom i sa Đilasom. Velimir, vi ste tako teško naći da nisu uspeli 3 godine da vas nađu. Pa što mi nisu dali poziv? Pa nisam dobio, nije bilo... Kako ste uspeli da vam svih rokova koji su protekli za žalbu uspete da vratite? Slušajte, gospodine,
Ćosiću. Ja nisam dobio poziv, mene su mogli da privedu, da dovedu, da pošalju policiju ako nisam se odazvao. Prema tome, taj isti slučaj se povodio sa Đilasom. Ja sam bio osuđen 1.000.000 dinara, nikad nije bio suđenje. Isto je vraćeno u pređašnje stanje. Pa molim vas, kako može da bude suđenje 10.000.000 da dobije neku oštetu za nešto, a ja, na primjer, za novinara koji je meni naneo zlo i pisao tamo svašta, dobijam, na primjer, 100.000 dinara. I svi dobijaju 100.000-200.000 dinara. Da, ali ne radi se o jednom novinaru, gospodine Viću. Imate konflikte neprestano sa različitim medijima. Dakle, poznato je javno koliko vam je simpatično B92, ali hvala vam što ste danas ovdje. Nemam ja... Čekajte, molim, pretili ste novinarima duge. Novinarima iz Novosti. Pa koleginici Mileni Marković ste također pretili. Kome? Vređali ste novinare Studija B. Jelenu Katanj sa televizije Čačak, izjavili ste direktno, pitali ste se u program. Pa nemojte, molim, da svi medije lažu. Pa ne, nije tačno. Moguće da sam ja reagovao na neke stvari, ali ne može gospođa Katanić u izbornom ćutanju da vrši promociju, da napljuje Koštunicu koji je bio moj koalicijni partner u Čačku. Kakav je to način? Izborno ćutanje. Sutra počinju izbori. U subotu veče ona pravi emisiju i pljuje predsjednika i nosioca liste. Hajde ovako da spite. Zbog čega? Ja sam branio pravdu, branio sebe, branio svoju porodicu, branio svoje članstvo i ja ću uvek to nastaviti da radim, da branim ovaj srpski jadni napaćeni narod do kraja od onih koji žele da ga unište. Zbog čega su, gospodine Viću, specifično žene predmet vaših najžešćih ispada, da tako kažem? Možda nije prava reč, možda sam pregrub. Međutim, spolja gledano, to zaista izgleda tako. Koje žene? Pa evo, pomenut ću vam neke. Jedino Olju Bešković. Gospođu Jelenu Trivan, zatim sekretaricu načelnika Dragana Đilasa, koleginicu Olju Bešković, moju koleginicu Anu Veljković. Pa slušajte, ja sam 20 godina na političkoj sceni. Vi ste se menjali. Nisam se ja menjao. Vi ste se menjali. Da li verujete da ste vi uz mene u početku bili do kosti? Vi se ne menjate, to moram da priznam. Ne, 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 pa ja ne mogu da se menjam, ja sam političar, ostajem stalno u svojim pozicijama. Ali vi ste bili uz nas, uz DOS, uz pobedu protiv Miloševića do kraja, a onda ste prešli na drugu stranu. Tako je. Znači, novine su vas izdali. Tako je. Vama je idol sad Dinkić, vi radite za njega. I to je, on je vaš... Mišković je bio dok je finansirao. Da li je vaš idol sada Tomislav Koštunica? Što bi rekla Cesar Natović, više vam... Izvinjavam se, Tomislav Nikolić. Da citiram gospođu Natović. Ja sam izuzetno dobar i sa Koštunicom i sa Nikolićem i želim da to se objedini, ujedini i tako dalje. Nemojte, pazite, šta sam ja sve doživeo? Na mene su pucali. Meni su kuću opkoljavali. Moja majka je doživjela moždani udar. Posle 5 godina kome je umrla. Moj brat je, jer su ga zamenili jedno večer ispred kuće. Doživjela teške telesne povrede. Bili ministar, vi ste predsjednik jedne partije. Morate razgovarati i učestvati u razgovorima i ovim temama. Naravno, ja sam vrlo korektan. Bez emocije, izvinite, molim vas. Pazite, ja sam vrlo emotivna ličnost, ali se uzdržao. Jeste napustili Koštunicu politički? Jeste izdali kao što se doživljava u demokratskoj stranci Srbije? Ja želim da se ovo objedini. Ja mislim i verujem u to da će se objediniti, da će narod naterati da ovo sve bude zajedno i da pobedimo ovu jednu lošu vlast i da napravimo alternativu jednoj dobroj, jednoj lošoj vlasti i da napravimo temelje jedne zdrave, dobre Srbije. I mi smo jedini koji možemo Srbiju uvesti u Evropsku uniju. Zašto? Što ćemo osnovnu rak ranu Srbije, korupciju, mi suzbiti. Ovi ne mogu, jer su i suviše korumpirani. Imali ste puno šansi, gospodine Ilić, u prošlosti, kao ministar i kao vlada, ali hajte se ne vratamo... Ali imali smo Kukolja u Žitu, koje nismo sklonili na vreme. Sad više nemate. To je čišćenje bilo. Sad više nema Kukolja u vašem Žitu. A jeste, nekako ste mogli s Dinkićem. Mene se koža ježala kad sam s njim morao budem u vladi. Svi su me presakli. Jeste vratili pištolj, koliko čujem, vratili ste? Jesam, a zato Čanak, da li je on vratio pištolj posle pucanja i iznošenja? Zašto o tome niste pisali? Iz čega ćete sada pucati na svadbu, gospodin Viću? Ja nikad nisam pucao u životu ja. Jeste, na svadbi svoje čerke ste pucali. Ne, nikad. Jeste, molim vas, priznali ste u jednoj ranjoj emisiji u kojoj ste pričali sa mnom da ste pucali na svadbi svoje čerke. Ne, moja čerka se udala jednom
hotelu je bila svadba i tu nije nalazio ovdje da se pucao. U životu nisam pucao. Ja vam sad kažem da ste prošli put u razgovoru sa mnom priznali da ste pucali i rekli ste da je to običaj u srpskom narodu, ali običaj je krvna osveta. Nekad sam dobio sina. Aha, dobro. A ne iz ovog pištolja. Tad sam imao običan pištolj, onaj kućni. Jeste imali pravo da pucate? Bizarna je tema, ali... Pa svi su pucali kad dobio sina. Svi pucaju. Evo i sad pucaju. Ljudi ginu po Beogradu kad se puca za Novu godinu. Ali uvek se puca kad se dobio. Ja sam posle 4 ćerke dobio sina i pucao sam. I to su svi znali i niko mi nije rečekao. Tad je bio Milošević na vlasti. U svo priznanje vašoj sreći i radosti, znate, to je nelegalno, nelegitimno, loši primjer. Ali to je naš običaj. Običaj krvna osveta, gospodine. Ne, ja sam rekao da sam, kad je ćerka se udavala, i jedna i druga pucalo se u onu jabuku iz puške lovačke, to je običaj naš, ne može uđe u dvorište da uzme devojko dok ne obori jabuku. I to je običaj. Ja sam bih volao sada da vidim ko će da donese zakon da taj običaj nestane. To je srpski običaj. Hvala na vremenu. Hvala i vama, bilo mi je zadovoljstvo. Na televiziji B92 je to Velimir Ilić, predsjednik Nove Srbije, ostanite uz nas, prijatelj.